svaki mora proći kroz neki svoj put, ali mora put imati pred sobom. A nije loše videti relativno rano ipak kraj puta. Nema kraja, istina, ali videti neku svetlost na kraju. Ljeskov, to je skoro i ne znaju naši zapisa ruskog velikog, to je on rekao, tamo sam ja davno čitao prvo, treba imati neku svetlost na kraj puta. Ako ne vidiš ništa, ne možeš prolaziti ceo život kroz tunel. A prolazimo kroz tunele, kako da ne? Da, onda mrak. A negde čekaš negde iznutra homo religiosus i naravno Jung, opet da se vratimo, u nesvesnom homo religiosus, homo kreator. Svako dete rođeno je mali stvaralac.